Bio je jedan od najdražih u kući, a sada je došlo vreme da napusti kuću i ostale učesnike. Borili su se za opstanak i na samom kraju igre pobedio je Ivan Marinković. 41% glasova ima Miljana Kulić, 30% ima Bojana Pavlović, 26% Ivan Marinković i 3% ima Nikola Lakić koji napušte Litu, rekao je Darko.